Voditelj Milan Milošević je na početku emisije Pretres nedelje za drugarima saopštio sve što se dogodilo na polju. Hajde da sada započnemo veče sa nečim posebnim, ma koliko istina bila bolna ili čudna. Marko je napustio zadrugu zbog smrti svog oca. Markov otac je preminuo u 58. godini. Osmakčići su osmislili sve i iscenirali smrt kako bi ova devojka abortirala. Sve su iscenirali kako bi Viki donela odluku da abortira. Svet je zgrožen. Pričao je Milan, kog su zadrugari u neverici gledali, a Viki je istog trenutka počela da jauči i plače. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.